Evo, mi već nekoliko godina za redom radimo isti postupak. Ja želim da čestim svima koji su ovom prilikom dobili finansijsku podršku. Drago mi je da čujem da ima puno novih, što je ideja, da pozivamo nevladine organizacije, udruženje građana i druge institucije da se jave nama na konkursu i dobiju podršku. Ovog puta je, znači, bit će podeljeno 15 ugovora, ukupne vrednosti od nekih blizu 2 miliona dinara. Konkurs ćemo ponoviti, bit će permanentno otvoren do 30. septembra, kada ćemo ostatak predviđenog novca, još 2 miliona dinara, ponovo podeliti putem ugovora. Vi znate da ugovor koje dobijete, kao što je sad rekao, dobro proučite, jer smo ranije imali primetbe da kada mi skratimo neki ugovor za određeni iznos sredstava, da vi ne znate koju smo aktivnost podržali, koju nismo. Ovo je sad u ugovoru precizno navedeno, dakle, najčešće nismo podržavali ono što su lična primanja, lični honorari, podržavali smo suštinu vaših projekata. Neki naučni iznosi se kreću od 80.000, 60.000 dinara do 250, koliko je, na primjer, dobio Crveni krst za svoje akcije. A ponavljam, dakle, otvoren je konkurs do 30. septembra i gledat ćemo da svaki dobar projekat koji komisija proceni da zadovoljava prioritete opštine, podržimo i u narednom periodu. Ovde ima, naravno, i onih iskusnih koji su više puta dobili sredstva po ovom konkursu i nekih novih. Nadam se da ćete svi ispuniti klauzulu ugovora, znate da treba da redovno izveštavate naše službe kako se projekat sprovodi. Kod njih možete dobiti i pomoć i savjet u toku sprovođenja projekata. Na kraju se, naravno, vrši i finansijska analiza. Oni koji ne poštuju ugovor ili finansijsku analizu dobijaju negativne poene i verovatno će teško dobiti ponovo novac iz budžeta, a oni koji sve to poštuju dobiju neke pozitivne reference. Evo, toliko, ja bih se zahvalio komisiji koja je radila, službi koja je već usiljena procedura rada i svima vama koji ste, naravno, ovog puta izabrani da sprovodite ove projekte.